slušam, ti si nesposoban. Ja sam zvala. Zamislili smo glavni roman veći slučaj. Možda smo budemo vremena. Izvolite. Vi ste suprug. Mora sačekati da razgovarati. Rade, moram da im kažem. Molim se, ispričajte mi tačno kako se to desilo. Kidnapovali su mi dete pre 2 dana. Bilo je užasno. Čuj ga da mi ti tata. Zašto se odmah niste javili? Nisam smela da dođem. Ta žena je pretila da će ubiti dete. Ako budem javila policiji, rekla je da će vratiti dete ako iskupimo 5.000 eura do kraja nedelje. A kada ste posljednji put bili u kontaktu s otmičarkom? 2 sata nakon otmice me je zvao. Opišite mi to tačno kako se desilo. Slobodno počite od početka, ne žurite. Ja sam se porodila pre 2 nedelje. Pre 2 dana sam vodila malu u dom zdravlja zbog vakcine. I prolazila sam kroz park. I onda je ta žena naišla, imala je nož u ruci. I pretila je da će ubiti i mene i dete ako bude vikala. Molim se, opišite mi otmičarku. Da je malo poznato. Ne, nisam to znala od ranije. Imala je crne naočare preko pola lica i imala je plavu kosu. Ako se nešto dogodi moje malo, ja ću se ubiti. Smirite se, molim se. Budite sigurni da ćemo raditi sve što je našoj moći. Naša tehnička ekipa je već na terenu do vašeg stana, nema razloga za brigu. Ona je sigurno sve to planirala. Znala je i moj broj telefona i gde živi. Ne smem da kažem policiji istinu. Morala sam da lažem. Ako kažem istinu, završit ću u pritvoru. Samo da rade ne otkuca sve. Vesnini papiri su svi okej, nema šanse. Ovo je velika trauma za roditelje. Situacija je vrlo delikatna i teška i prosto još uvijek ne znamo da li je urađeno iz razloga otkupa ili je to uradila neka psihički nestabilna osoba. Svakako policija radi sve što je u našoj moći da pronađemo počinioca i nađemo dete.